sa prvim prolećnim danima, kada sunce grane, odnosno kada bude granulo, trebalo bi da imamo više energije i da se osjećamo bolje i odmornije. Međutim, kod nekih ljudi se baš tada ispoljavaju tegobe u vidu umora i bezvoljnosti. Dobro, jeste granulo, a prethodnih dana pre, recimo možda 3-4. Ali onda... I onda smo se vratili u decembar. Ali onda smo krenuli prvo u jesen. Da. Bilo je kišno dva dana, pa sad zima, a mi pričamo o prolećnom umoru. Kako ga prevazići? Razgovaramo sa psihoterapeutkinjom Miljanom Dimitrijević. Prolećni umor, Miljana, dobro jutro, hvala što ste zvali vreme za naš jutarnji program. Prolećni umor, možemo i da počnemo sa prazničnim depresijom. Da. S obzirom na to... Saglasili smo se kad sam ušao da. Unutra, ne, kako snega, je vreme i sneg, da, nismo sigurni da li prolećni umor ili praznična depresija, ali ajde, fokusirat ćemo se na temu. Nadamo se da ovo neće dugo trajati, nadamo pa se. Hajde. Mada kažu do kraja nedelje neka dugoročna prognoza, možda do 14. i... Do 14. Evo, Marina je, dana loša Marina vreme. To sve dobro pripremila, izučila. Tako da, do tada, da se naviknemo. Šta je, ajde kada već kažemo, šta je prolećni umor, kako on uopšte nastaje i da li je to neka naša fikcija ili on stvarno postoji? Ne, nije fikcija, on stvarno postoji. Prolećni umor je u suštini jedno stanje koje nam se dešava na tom nekom prelazu između zime i proleća, odnosno i promene vremena, promena našeg stila života, onoga svega što se dešava oko nas. Zašto baš umor, kako ste rekli, bezvoljnost, nekako treba nam više sna nego inače napolje je lepo. A sad nije to lepo, da. Pa da, da bi trebalo stvari obrste. Sunce, sve procvetalo, sve nešto. Ali mi nismo spremni na to. Izašli iz kaputa, jakni i svega. Tako je, ali mi nismo spremni na to. Naš organizam je još uvek dosta uspavan. Mm-hmm. Nedostaje nam vitamina, nedostaje nam promjena ishrane. Nekako taj zimski period nas je uspavao i onda kada dođe proleće, a u poslednjih nekoliko godina smo svedoci u stvari da mi nemamo taj prelaz postepen, mm-hmm. nego on bude nagli. Vrlo često iz zimskih jakni u nekoliko dana izlazimo u kratke rukave, prelazimo u kratke rukave. I to jeste nešto što je nama izazov i našem organizmu i našoj psihi da se adaptiramo na sadašnju promenu. Mm-hmm. I nekako još uvek smo u stanju zime, u drugačije vrste ishrane, često nam fali nekih vitamina, često nam nedostaje nekih drugih, ajde da kažem, mentalnih kapaciteta da bismo tako lako ušli u proleće i onda negde osetimo taj umor kao neki simptom da se nešto sa nama dešava. Pa šta se sada dešava? I sa našim organizmom i sa našim psihom. Puna konfuzija. Jeste konfuzija i posljednjih par godina to je onako vidno i mi koji radimo, zato što takve su promene neočekivane da jednostavno teško se snalazimo i teško se u stvari nekako privikavamo na to. Tako da biće još malo promjena, glavobolje, želja to da malo više spavamo, neka vrsta neraspoloženja, osjećaj neke neprijatnosti, ali to je sve normalno. To jednostavno kratko traje, par dana ili malo duže, ali ne duže od toga da sastavimo par lepih dana, što danas nije slučaj. Dakle, ono što je važno jeste da je sve to nauka. Lepo objasnijem da ništa mi ne treba to da brinemo na nekako to 3-4 dana da se prilagodimo. Jer to je dovoljan broj dana da se to prevaziđe. Kako znate prevaziđe? Kako? Ne možemo to individualno. Pa dobro, možemo da, naravno, odrediti, da. Ali tu, nedelju dana do dve nedelje, taj kako par... Kako da ga prevaziđemo? Da ne dopustimo sebi da sad, evo, ako mi se spava, sad idem da spavam, nema veze, neću sada. A što sada. Ne bismo to sebi dozvolili? Pa ne znam, pitam. Ne znam. Znači, ako nam spava... Nekad je okej okay da se naspavamo malo više. Pa dobro, jeste, prosto... pogotovo nam koji radimo jutarnje. Da, to ne pitam. Više provođenje vremena na polju, znači ne sad naš organizam je jednim delom još uvijek uspava, znači ne čekamo neke velike aktivnosti, ali lagane šetnje, promjene ishrane, sad je došlo povrće, došlo je voće, znači neka konzumacija toga. Ranije možda ustajanje ako smo u mogućnosti, jer ranije i sviće. Tako da prosto pokušamo da ispratimo one spoljne tokove, ali polako, nijedna promjena. Mislim, ono što je u pitanju kod prolećnog umora ključno jeste u stvari ta promjena. I mi kada u bilo kojoj sferi života doživimo neku promjenu ili ulazimo u promjenu, nam treba vreme da se adaptiramo.
Tako je isto važno kao ovo što sam se ja sad našla, zašto nije u redu da spavamo malo duže. Jeste, neka popodne odremamo 15-20 minuta i to je korisno za nas. Da, ne, služimo 15-20, bilo bi dobro jedno 2-3 sata, ali vidim ja po izrazu, ali kao da 15 minuta, šalo na stranu. Treba da ugodimo sebi u tim trenucima i da to negde smatramo samo jednim prolaznim periodom. Da, eto, koliko je negde i važno da kažemo da se ne radi ni o kakvoj bolesti i da će sve to brzo proći. Jako je važno. Mislim da smo uvek proživljavali. Da ne mislimo da smo upali možda u depresiju ili da imamo neku vrstu anksioznosti, je li tako? To što je danas to sve prisutnije kroz medije, kroz razgovor, ne znači da smo svi u depresivnom stanju, ne znači svi imamo anksioznost. Neke stvari su prosto normalne. Ukoliko bi to bilo neko ozbiljnije stanje, ono bi duže trajalo, simptomi bi bili ipak malo drugačiji i to onda uvek ide, jel, preporuka posjetiti lekara, posjetiti neko stručno lice koje će nam dati povratnu informaciju. Ne moramo se toliko zabrinuti za sebe ukoliko par dana nam se malo više spava ili smo neraspoloženi. To je normalno. Prosto ni ne možemo uvek da budemo jako raspoloženi, veoma srećni i tako dalje. Nekad je skroz u redu da budemo malo i bezvoljni, malo umorni, neraspoloženi. A to je neka vrsta stresa za naš organizam? Pa svaka promjena jeste neka vrsta stresa. Sad imate pozitivno, negativno, dugoročni, kratkoročni, sad to sve zavisi, ali jeste svaka promjena na neki način utiče na nas i jeste neka neki stres. E sad ono što bih jako volala da razdvojim, stres je u posljednje vreme dobio jako negativnu konotaciju. U kom smislu? Pa u smislu kao kada sam pod stresom, to vodi ka nekom sagorevanju, to vodi ka problemima mentalnim, fizičkim i tako dalje. Postoje i stresovi koji su pozitivni stresovi, koji su nam takođe neprijatni, ali kratko traju, dobri su za nas, guraju nas negdje da idemo dalje. Tako da ovo jeste jedan oblik stresa, ali nije nešto što je ugrožavajuće za nas u dužem vremenskom periodu. Da, je dobro, kada ste to spomenuli, i fizička aktivnost je jedna vrsta pozitivnog stresa za naš organizam. Bar prvo neko vreme dok se ne navikne i ne uđemo u rutinu, jeste poprilično. Da, jeste. Tako da šetanje i prigrlite sebe, proći će. Ipak ćemo iskoristiti to što nam je psihoterapeutkinja u gostima. I aktuelna tema, eto i sami ste rekli, svakako u današnje vreme, u brzo vreme u kom živimo, jeste taj stres. Kako na dnevnom nivou se osloboditi istog i izaći na kraj sa svim stresnim situacijama kojih je sve više? To je dosta kompleksno pitanje. Kako pitanje za do kraja? Za do kraja. Pa, zato što sam možda pod stresom. Tako? Ja sam mislio da je lepo kada radi. Ne znam, delo je trasno, pa nisam sigurno da ste po stresom šalim. Znate šta, rekli su da mora. Ima dobru prikrivenost. Možda i to jedno. Da, pa negdje jeste kada radimo sa stresom, prvo vidimo uopšte kako osoba reaguje na određene situacije, na promjene, na koji način se adaptira. Rekao, dosta je to kompleksno, ali negdje ugrubo važno je razumeti šta nam je bitno, šta su nam neki prioriteti, šta zadovoljava neke naše potrebe ili važne želje. I ići ka tome. Sve što je negde van toga jeste nešto čime se mi možda opterećujemo, nepotrebno je u ovom trenutku. I kada govorimo o stresu, jeste važno da razumemo koji su naši kapaciteti. Jer najčešće negde osjećamo visok stres kada su zahtevi spolja visoki, a mi pokušavamo da im odgovorimo. Nekada prosto ne možemo, nekada je previše tih zahteva spolja. I onda jeste naša odgovornost u kontekstu smanjenja stresa, u stvari da i te spoljne zahteve negde redukujemo, ali i naše kapacitete procenimo i budemo realni. Jedan dan ćemo možda biti spremni i sposobni da nešto više uradimo, ali neki drugi dan će nam trebati više energije, nećemo moći, neki zahtev će biti preveliki, treba će nam nečija pomoć. Proceniti spoljne faktore, proceniti sobstvene kapacitete i probati naći to negde na nekom umerenijem momentu. I fokusirati se da utorkom bude manje stres. Na najvišem nivou. Neka bude tako. Hvala vam što ste dali vreme za naš jutarnji program. Eto, da kažemo još jednom i da zaključimo da taj prolećni umor nije strašna stvar. I nije depresija. I nije depresija. A za prazničnu depresiju polako. Brzo ćemo proći. Hvala vam. Hvala vam.